sedi ljubicom iz Somska, koja je bila zvezda Granda prošle godine, mogu da se seti da ova devojka došla do trećeg kruga. Evo je sad u novoj sezoni. Samo dvoje si na ovom svetu verovala sam. Jobre! Osu kad sam bila mala, sada tebi ljubavi. Sad to ne laži da me odruži, stvari sačuvaš. Jer uvek bolje je, kad znaš da znaš. Ako si moj superhero da mi prodaješ, magu to nemoj, samo budi tu, kada me nešto zvoli. Ajde, produžimo živo da čujemo drugu strofu, ajde, ajde. Ajde, baš je to. Dva glasa, Aša, Zorica. I onda opet baš, na poslednjem venju, među vremenu. Bocanac, tri. Šablan 4, Ana 5. Svi golubica moga detinjstva, kratak beše lep. S tobom telo mi se menja, s tobom ti da menjam sve. Zato ne laži da me odružni, stvari sačuvaš. Jer uvek bolje je, kad znaš da znaš. Ako si moj superhero da mi prodaješ, magu to ne znam, samo budi tu, kada me nešto zaboli. Šta je živo, šta plaša rođenju, i onda opet plać na poslednjem denu, među vremenu. Kažno kad proradi ovo činstvo, a odlično bre. I treba podržati ovu zabavnu muziku. Dobra. Ideš dalje, dalje do baraža, a za dalje ćemo videti. Ali sačekaj još koji sekund. Kandidatkinja koju smo viđali u prošloj sezoni. Nekako brzo se podigao ovaj video zid. Pa da krenemo od Ace. U jednom trenutku sam se napravio kardinalnu grešku. I onda se ja mislio da će to da se... da će to biti strašno. Međutim, ti se stvari to, eto, igra slučaja se desilo, poslije se druge strofe to otpevala kako treba. I mislim, eto, to je to. Ja sam dobro, glasno, Zorice. Pa, počela si tako katastrofalno da sam ja htela da padem ovde sa stolice. Međutim, u refrenu osetila sam da dobro pevaš i onda smo hteli da ti produžimo život, a u stvari ti si nama sad produžila život. Hvala. Šabane. Pa sve isto, svi smo mi čuli taj tragični početak, međutim, kasnije je razvalilo. Bravo. Dobro, mislim da su komentari u stvari isti, da nema potrebe da... Isto mislimo svi. Svi isto. Mislimo i... I pripremi se za baraž, vrlo brzo te slušamo ponovo. Ajmo, Ljubice, bravo. Ćao. Ćao, Ljubice. Prođe godinu dana. Čekaj, sad postaćemo se, Ljubice. Prođe godinu dana, eto tebe. Promijenila malo imidž, jel? Pa malo, nekako u skladu sa pesmom. Deca je slušaju u vrtiću? Slušaju, slušaju, da. Jel im pevaš? Da, svaki dan. Šta im pevaš? Obožavaju pesmu Moja mama ti noć priča svake noći, o nekakvim pričevima što će doći, tako da. Dobro. Pozitivno si kao i prošle godine. Za razliku od prošle godine, Trati nije plakala. Sad nije plakala. Mislila sam da će da plaću, ali neće, dobro. Neće. Malo nije dobro bilo na početku. U početku malo sam promukla i prehlađena, mislim nije to kao izgovor, ali osetila sam tu kardinalnu grešku i baš sam se potrudila, samo sam se molila da mi daju šansu da nastavim, da popravim. I što kaže Aca, i popravila sam na kraju. Sada ću plakati. Ovo da te ljubim. Gde ste? Pa dođi, majko.